tačnije 15. februara, obeležen je Međunarodni dan borbe protiv karcinoma kod dece. Često govorimo o tome, ali govorit ćemo i o nekim drugim bolestima kada su naravno u pitanju deca. Naš gost, naravno ekspert kada je u pitanju ova tema, s nama večeras profesor dr. Gordana Kostić, predsjednik Udruženja dečjih hematologa Srbije, član Međunarodnog društva za pedijatrijsku onkologiju, pomoćnik direktora klinike za dečje interne bolesti, profesor medicinskog fakulteta, imaš puno toga. Dobroveče, dobrodošli. Hvala što večeras naš gost. Hvala vama. Evo kada govorimo o karcinom kod dece, pa onda Nurdor, sve to su uvek asocijacije na vas. Vi ste tu stvarno dosta doprinili se o tome i dosta i radi i govori. Govorit ću malo o tome i kako je vaša klinika lepo uređena i prilagođena deci. Ali evo prvo da počnemo od toga, koji su najčešći karcinomi kada su u pitanju deca? Pre nego što odgovorim na pitanje, hoću da kažem da je dečija onkologija uvijek grupni rad. Nikada jedan čovek ne može. Naravno, tu su divne sestre koje su veoma edukovane. Imamo 10 sestara, jednog psihologa, dva vrsna hematologa, ali su oni mlađi. Ja sam možda najstariji u ekipi, pa sam moj doprinos je malo veći bio. Inače, to je naravno kao ekipa, možemo jedino da uspemo. Što se tiče tih malignih bolesti, postoje maligne bolesti koje se kod dece javljaju, a kod odraslih ne. To su takozvani embrionalni tumori. Tu spadaju tumori bubrega, Wilmsov tumor, neuroblastom, retinoblastom. Znači, oni se javljaju u prvih 5 godina života i kada se rano otkriju, naravno, već smo više puta isticali, mogu veoma uspešno da se leče. Zatim tumori mozga, leukemije, to je ceo spektar bolesti koji može da se javi u tom uzrastu. Sada kada je u pitanju Nurdor, to sam rekla nekako da ste vi ovdje dosta doprinali samom tom radu i Nurdora. Vi ste nama ovdje u emisiju gosta dovodili i majke koje su čak govorile o tome i koje su se stvarno dosta trudile. Moram da kažem da su roditelji stvarno izuzetni kada su u pitanju deca. Toliko su pomogli i svojoj deci i tuđoj deci. Ali evo da kažemo nešto malo o Nurdoru, radu Nurdora. I sad o akcijama koje su sad aktuelne, naravno. Da, pa Nurdor i jeste udruženje roditelja. Dece koja su lečena ili se leče od maligniteta i njihovom aktivnošću zaista je to, ta humanitarna organizacija se proširila u celoj Srbiji. Kod nas je isto organizovana lokalna podružnica gde su veoma aktivni roditelji izlečene dece. I to je jako važno, ta solidarnost između roditelja. Mi ostali koji smo stručna lica, mi smo pridruženi članovi i rado ih podržavamo jer i oni nama pomažu, a i mi njima pomažemo, tako jedino možemo da uspemo. Vi znate svi da je Nurdor jako pomogao u otvaranju našeg odeljenja koje je zaista na svetskom nivou, veoma smo zadovoljni. To su dva sprata posebna koja su odeljena za ovu decu i pokazalo se da je to bilo veoma korisno, naročito u ovoj epidemiji korone, jer su naši pacijenti bili izdvojeni i tako smo ih još više sačuvali. Nurdor ima mnogobrojne akcije. Pored ovoga što je velikog posla koji je odradio u Nišu, otvorio ovu roditeljsku kuću, stalno imamo kontakt sa njima. Oni stalno pomažu roditeljima dece koji se tu leče kod nas, imaju svoje vozilo kojim prevoze pacijenti i sve što je potrebno pomažu pacijentima u toku njihovog lečenja. Oni su sada 15. februara imali mnogobrojne akcije, ali ova infekcija je sprečila da bude još masovnije akcije. Ali u 22 grada Srbije je obeležen 15. februar. Na tog dana se sećamo svih onih koji su izlečeni. Tog dana se sećamo i onih koji su izgubili bitku, na sreću manje ih je, a više je ovih izlečenih i oni postaju aktivisti Nurdora, te humanitarne organizacije. Zatim skupljaju se značajna sredstva kojima se unapređuju odelenja širom Srbije i nema odelenja onkološkog koji nije imao pomoć te humanitarne organizacije. Uvek postoji jedan najveći projekat, kao što je bio projekat za našu kliniku, tako je sada trenutno projekat za roditeljsku kuću u Beogradu, jer tu ima tri centra, tri kuće koje leče onkološke pacijente, tako da im je potrebna jedna nova roditeljska kuća i sve aktivnosti su usmerene u tom pravcu. I mi se sad iz Niša isto trudimo da doprinesemo koliko je moguće svojim aktivnostima i da pomognemo tu akciju i da je podržavamo.
I dalje je onaj SMS, ako smem da kažem, 1150, gde mi možemo svojim skromnim slanjem SMS-a značajno da doprinesemo u skupljanju sredstava. Zatim je bilo obeležavanje štandovi u svim tim gradovima, puštanje balona, što obično je simbolično. A sad sam čula za jednu vrlo simpatičnu akciju da će Nurdor pokloniti 20.000 olovaka školama, a u tim olovkama nalazi se jedno seme, tako da svaki đak posadi neku biljku, a te biljke će simbolično značiti podršku svakom pacijentu koji se leči. Tako da oni uvek osmisle neku lepu akciju. Recimo na odelenjima uvek organizujemo onu šoljecu razgovora između roditelja i lekara, između roditelja i psihologa. Tu su različite teme gde oni mogu da pitaju i da razgovaraju. Sada smo sprečeni zbog infekcije, pa se to organizuje online. Znači, našlo se načina. Tako da Nurdor, ta humanitarna organizacija, odnosno roditelji izlečene dece, značajno pomažu i jako su solidarni, jedni drugima pomažu i tako se postiže naravno veći uspeh. To je mnogo bitno za roditelje, pogotovo što u tom trenutku kada se tako nešto desi, osim straha kako će sa detetom, jednostavno ne mogu da se saberu ljudi od stresa, od straha i potrebna im je ta reč, pogotovo kada čuju od nekih roditelja kojim su deca izlečena, to im daje i nadu i sigurnost i ta lična iskustva, a da ne kažemo to što je ceo tim stručnjaka uključen u sve to, tako da i iskustva i roditelja i stručna mišljenja mnogo znače kao podrška u tom trenutku. Kako da ne, oni razmenjuju i puno pitanja, imaju iskustva, nekada ne stigne lekar baš sve da im objasni, ali ta praktična pitanja može samo roditelj koji je prošao taj put, a i kad vide mladu, odraslu osobu koja je nekada bolovala od maligniteta, ona se ni po čemu naravno ne razlikuje od ostalih zdravih ljudi i to je velika stimulacija da se roditelji bore zajedno sa decom. Evo još jedan razlog da uputimo molbu našim gledocima, promećemo broj na kraju emisije, da se uključu u ovu akciju, kao što su nama ovde pomogli, da evo da im sad pomognemo Beogradu, pošto se zna da tamo najviše gravitira na roka Beogradu i da je tamo isto potrebna roditeljska kuća i to mnogo znači roditeljima, pogotovo iz unutrašnjosti kad dolaze u Beograd. Tako je, jer u Beogradu je boravak skup i u Nišu, naravno, i to bi ovo je značajno unapredilo i olakšalo im život uopšte kad im je dete bolesno u Beogradu. E sad, ono što svako roditelj pita, koji su to simptomi koji ukazuju da je moguće da dete ima karcinom? Naravno da majka uvijek primeti neku promenu kod deteta, ali koje su to promene na koje bi obavezno trebalo da se reaguje? Pa znate kako, svakako roditelj ne treba da bude dijagnostičar, da ne živi u strahu, ali sigurno majka najbolje poznaje svoje dete kada se ono normalno ponaša, jede, spava, prihvata obroke, ako primeti neke drastične promene, kao što su, na primjer, povraćanje jutarnje, bezmučnine, neko eksplozivno, treba da se obrati lekaru ili glavobolje, ili gubitak vida, ili bolovi u kostima, bolovi u kičmi. Znači, tu su jako različiti simptomi. Nema univerzalnog simptoma. Ako je dete bledo, malaksalo, ne osjeća se dobro, to će opet odabrani pedijatar. I mislim da je kod nas odlično organizovana služba i da odabrani pedijatar, odnosno pedijatar kod kojeg ide dete, prati dete praktično od rođenja do 18. godine. I on može da signalizira i da primeti, ali majka naravno, pošto najviše boravi uz dete, znači neke drastične promene u ponašanju, u tim normalnim aktivnostima mogu da signaliziraju, ali ne znači da će malignitet, može naravno hiljadu drugih stvari, ali treba odvesti kod lekara i on će onda postaviti pravu dijagnozu. A kako se postavlja dijagnoza? Laboratorijski ili neka druga vrsta način pregleda? Pa tu postoji ceo spektar ispitivanja. Mi pođemo od onih najjednostavnijih, odradimo bar krvnu sliku, sedimentaciju ili nešto da vidimo da li odstupa od normale, biohemijski. To su one najprostije analize koje svakodnevno radimo, ako nam tu nešto odstupa. Ali naravno, mi insistiramo i kod studenata i kod mladih lekara da je klinički pregled jako važan. Pored anamneze, odnosno uzimanje podataka, šta se promenilo u ponašanju deteta, kakve su mu te gobe, klinički pregled veoma važan da mi primetimo
ako sumnjamo na neku bolest, da li ima uvećanu jetru, slezinu, da li ima uvećane žlezde ili bilo šta što je u sklopu te kliničke slike, posle tih jednostavnih ispitivanja onda idemo stepenasto na neke ozbiljnija ispitivanja kao što su naravno rengen, skener, magnet, mada skener izbegavamo kod dece, više magnet radimo jer nema zračenja. Zatim se rade ultrazvučni pregledi koji su dostupni u svim domovima zdravlja. Onda na kraju, ako je potrebno i ako već postavimo dijagnozu neke promjene, nekog tumefakta, onda radimo biopsiju, radimo punkciju kosne srži. To su već agresivni, po nama agresivnije metode, ali mi te agresivnije metode uvek provodimo pod kratkotrajnom anestezijom, tako da nastojimo da dete nema stres, da nema bolove i onda zaokružimo dijagnozu. To je ono što najčešće roditelji pitaju, da li su neke metode bolne za decu i da li izazivaju strah? Evo sad ste vi upravo odgovorili. Pa samo vađenje krvi već je stres za dete. I ono što mi težimo u pedijatriji, da još više to humanizujemo, ako možemo iz jedne kapi krvi da što više analiza uradimo. Postoje mnogobrojne analize koje se rade samo iz kapi krvi. Ali najčešće punktiramo venu i to je neka trauma. Ali pristup naših sestara je obično dobar i prijateljski prema toj deci. Najčešće nemamo većih problema prilikom uzimanja tih uzoraka. No, kada govorimo i o vašoj klinici, svi ste se potrudili mnogo da kliniku osmislite tako da deca, naravno, deca uvijek imaju strah kad uđu u bolnicu, to je nešto prirodno. I odrasli ljudi imaju, a pogotovo deca. Ali vi ste se trudili da taj ambijent više podseća na vrtić nego na bolnicu. Pa da, cela naša klinika, čak i onaj drugi deo koji nije hematonkološki, je prilagođen detetu. Naše vaspitačice su nacrtale slike na zidovima, na staklu. Tu su igračke, kad je Nova godina, kad je Božić, oni opet prave panoe sa nekim crtežima. Tako da se kod dece, verovatno mi, družeći se sa decom, imamo ponašanje kao oni, odnosno volimo da se igramo zajedno s njima, tako i naši vaspitači. I zaista nastojimo da to ne izgleda onako sumorno, bledo, nego da liči baš na dečiji ambijent. Mislim, kada je u pitanju lečenje, u jednom trenutku dosta se, roditelji se trudi da idu za Italiju. Tako je bilo nekako lečenje. Ali da li mi sad imamo ovde sve ono što se leči, načine lečenja koje su u svetu primenjuju? Pa već smo više puta isticali da mi ne primenjujemo srpske protokole, nego da primenjujemo upravo protokole BFM grupe i SIOP-a. To su skraćenice za te naše udruženja za dečiju onkologiju, gde se mi informišemo redovno i idemo na njihove sastanke i oni naravno preko mailova. Tako da za veliki broj bolesti nema potrebe da se ide u inostranstvo. Jedno vreme se išlo u Italiju više zbog transplantacije kosne srži, ali imamo i centar u Institutu za majku i dete gde se vrši transplantacija, imamo tamo konzilijum gde prikazujemo pacijente, pa čak i kolege koji su članovi tog konzilija, ako procene da je potrebno zbog nekih dopunskih metoda, pošaljemo onda i u Italiju. Ali jako veliki broj može da se leči ovde. Čak, izvinite, naše kolege iz Italije, oni kažu nema potrebe da šaljete pacijente. Ja sam sad imala neke kontakte sa doktorom Preteom koji je transplantirao, ja mislim, petoro dece do sada u dužem periodu, ali za ovo troje novih koji su transplantirani, on je zamolio da mi uradimo sve analize i onda smo u tim međusobnim kontaktima doneli zajedničku odluku jer nije bilo vreme za putovanje. Tako da imamo vrlo lepu saradnju sa njima. To je bitno da čuju roditelji da sad kod nas to radi po tim svetskim protokolima. Mislim, uvek se to istakne, ali evo uvek da napomenemo još jednom, nikad nije. Da, postoje neki specifični tumori koji imaju nezgodnu lokalizaciju, pa za koje je potrebno specifičan način zračenja. To se proceni, ali to je manji broj. I onda lekar preporuči centar koji je najbolji za to. Ali to su, kažem, opet može da ide preko fonda da se podnese molba i da se uputi dete tamo gde je potrebno. E sad, kada govorimo o izlečenju, nakon koliko godina možda se kaže da je dete izlečeno? Da li postoji uopšte, recimo, 5 godina, 10 godina, postoji tako neka vremenska odrednica? Pa postoji, recimo, za akutne limfoblastne leukoze. Mi posle 5 godina ih više ne kontrolišemo, ali oni se vežu za nas, pa svrate jedan put godišnje da urade ili krvnu sliku ili da nam se jave, što je lepo ovako, jer imamo onda informaciju kako su, ali 5 godina je neki limit
u kojem ne bi trebalo doći do vraćanja bolesti i posle 5 godina, kažemo, oni su izlečeni. Sada govorimo o matičnim ćelijama. Kada je potrebno uzeti matične ćelije? Pa ove matične ćelije iz pupčanika mogu se uzimati. Najčešće smo se mi dogovorili u našoj grupi da službena banka tih matičnih ćelija bude u Institutu za majku i dete, gde se i nalazi transplantacija. I obično preporučujemo da ako majka ima jedno dete bolesno, a planira sledeću trudnoću, onda obavezno uzimamo iz pupčanika, jer su braće i sestre, znači najbliži srodnici i najbolji davaoci kosne srži, i tada uzimamo obavezno, naravno u dogovoru s roditeljima, uzimamo ćelije iz pupčanika. Postoji ceo spektar privatnih banaka gde se jedno vreme dosta uzimali uzorci, mada je mišljenje u stručnim krugovima da je mala mogućnost da će baš tom detetu trebati te ćelije. Pitanje u kom periodu života će se razboliti i da li će to biti dovoljan broj ćelija. Tako da ta panika jedno vreme koja je bila, svi su želeli da ostave matične ćelije, mislim da je malo bila preterana, a i finansijski dosta nedostupna za neke od naših roditelja. Tako da je jedino, mislim da je opravdano, eto, u tim situacijama kada mi preporučujemo da se uzme, ako bliski srodnik boluje i možda će njemu trebati davanje matičnih ćelija. Znači, najbolji ipak razgovor sa lekarom, da lekar sam u stvari preporuči to. Individualno je sve. I sada, kada je u pitanju neka preventiva, da počnemo od perioda trudnoće. Na što bi trebalo trudnica da obrati pažnju? Naravno, svaka majka želi da dete bude što zdravije, ali da li postoji neki način ishrane, bilo čega? Mislim, kažemo, nemoj da se sekiraš, stres je taj koji utiče na sve. Ali na što bi trebalo trudnica da obrati pažnju da opet smanji taj rizik od pojave neke bolesti? Tako je. Ja mislim da i ginekolozi to savjetuju, a da i trudnice, majke znaju, većina naravno zna da je to period, poseban period, veoma značajan period, i da se trudnica treba čuvati od mnogih stvari. Prvo, počevši od infekcija koje mogu da budu neke virusne infekcije koje mogu da utiču i na plod, kako na razvoj ploda, naročito u prva tri meseca, ali i tokom cele trudnoće. Ne treba da se izlaže nekim štetnim materijama, da ide na rengen, da snima zube, pluća, bilo šta, jer tada je to veoma rizično, može da ostavi veće posledice. Ne treba da uzima toksične materije, da se pravilno hrani, što se inače savjetuje, to toksično, šta se misli, alkohol, velike količine i ovoga duvana, ili ne daj Bože, droge ili tako nešto. Znači, sve što bi moglo štetno da deluje, to svaka majka zna, treba maksimalno izbegavati. Time će jedan deo prevencije biti sproveden. Naravno da to nisu jedini faktori spoljašnji, ali to su spoljašnji faktori na koje mi možemo da utičemo. A na one na koje ne možemo, to je druga stvar, ako je neka genetika u pitanju. Međutim, nije dovoljno samo genetska mutacija da bi se ispoljila bolest. Svi ovi egzogeni faktori, spoljašnji, također su veoma značajni. Sada kada je u pitanju karcinom kod dece, da li je kod dece veća mogućnost da deca izleče nego, recimo, odrasle osobe? Da, na sreću. Jer je biološka slika tih tumora i tih leukemija sasvim drugačija. Odnosno, početne ćelije iz kojih se razvija taj tumor, odnosno leukemija, su drugačije nego kod odraslih. I to je ona radost ovoga posla što oni, za razliku od odraslih, recimo akutne leukemije kod odraslih, vrlo mali procenat može se izleći bez transplantacije. Kod naših pacijenata 85% do 90% neke grupe mogu biti izlečene, a one najvećeg rizika do 50%, oni su u manjem procentu. Znači, prosečno negde 85%. Što se tiče solidnih tumora, to su isto različiti od 70% do 80%, pa i 90%. Ako se otkriju u ranoj fazi, čak 100% izlečenje. To je ovako dobro što u detinjstvu, ako se na vreme postavi dijagnoza, adekvatno leči, može biti izlečenje.
I bi što malo da završimo priču sa karcinomom, istakla bi znači još jednom roditeljske kuće. Mnogo znači za roditelje koji recimo dolaze sa strane da mogu da budu svoju decu. Činjenica da su svude smeštaj je skup bio ovako, roditeljska kuća je ta koja pruža i ta porodična atmosfera je prvo tu, druga majka je uvek uz dete, što mnogo znači detetu koje dete je bolesno, velika je ušteda, a drugo je roditeljska kuća je tako osmišljena da i oni imaju sve kao u svom domu. Da, roditeljska kuća je prvenstveno zbog pacijenata i porodice. Sad, dok nije bila infekcija, mi smo puštali i braću, sestre i očeve da borave u istom tom apartmančiću gde je i ovo dete. Ono primi terapiju i može da ide tamo. Ali je značajno i nama zbog kapaciteta, jer mi nemamo neograničene kapacitete i onda u periodu kad primaju manje lekova, oni mogu da borave u toj roditeljskoj kući. A da ne pričam koliko se smanjuju troškovi tog stalnog putovanja, a i psihički je to mnogo značajno. Dete je u svom okruženju i manje oseća tegobu lečenja. Mi smo dotakli malo temu korone na početku emisije. Evo, godina je cela iza nas. Kako je korona kod dece? Kako se ispoljava? Mi smo odvojili jedno odelenje, ceo sprat za lečenje dece koje imaju temperaturu i koji su korona pozitivni. Ja lično nisam učestvovala u lečenju te dece jer leče druge kolege, mi smo ovde izolovani da ne bi preneli našim pacijentima, ali po informacijama na vizitama koje dobijamo od naših kolega, tok je bolji, mnogo bolji nego kod odraslih na sreću. Mi smo primali i hospitalizovali samo decu sa zapalenjima pluća i sa većim komplikacijama. Mogle su da budu i neke post-covid komplikacije i sindromi, ali na sreću ima mnogo povoljniji tok nego kod odraslih. I sad ono, naravno, najispešno pitanje kada ste vi naš gost, to su bolesti krvi. Mi lajci ovako kažemo bela krvna zrnca, vi kažete bela loza, mi bela krvna zrnca, ali evo, da li tokom odrastanja postoje neki period kod dece kada najviše mogu da se ispolje te bolesti krvi? Pa mi imamo najčešće ovaj rani period, od druge do šeste godine je najveći procenat kada obolevaju, a s druge strane to je i period kada imaju najveći uspeh u lečenju. A što se bolest kasnije javi, ona više po kliničkoj slici liči na odrasli period. Mogu da se jave od 0 do 18 godina, ali kažem to je period u kome je najčešće. Znači kada su u pitanju bela krvna zrnca, šta se recimo desi to kod dece pa se to pa dođe do bolesti? Da li na nešto posebno utiče na to? Mislite na malignu bolest? Pa utiču mnogobrojni faktori. Kažem, od tih endogenih unutrašnjih faktora neke genske mutacije, utvrđeno je da mnogi virus, ne mnogi, jedan od virusa može te ćelijsku leukemiju da izazove. Zatim mogu neki teratogeni faktori, ali treba ceo mozaik da bi došlo do maligne transformacije ćelije. Znači, ta ćelija odjednom izgubi kontrolu koja normalni regulatorni mehanizmi u organizmu mogu da regulišu njeno deljenje, njenu replikaciju, kako mi to kažemo. Odjednom se jedan klon otkači, tako da kažemo, pojednostavljeno i počinje nekontrolisano da se deli i postane autonoman i to je praktično maligni klon. To sam jako pojednostavila. Znači, puno parametara odredi da dođe do maligne transformacije. Neće tako brzo. A sad, kako se manifestuje kod dece? Kako počinje? Koji su to, da kažem, opet ja kažem, simptomi? Kako roditelji mogu da primete da možda dete ima leukemiju? Pa znate kako, oni primete da je bledo, malaksalo, da odbija obroke, da ima neke blage temperature, da ga bole kosti. Znači, promena ponašanja, nema specifičnog simptoma. Jer tu, ili da počne da krvari na nosić ili tako nešto. Nema specifičnog, svako dete različito, onda kad odu kod lekara i kad se vidi da postoji odstupanje u krvnoj slici, posumnja se i na tu bolest i pošalju kod hematologa da postavi dijagnozu. Leukemija je nešto što uvek na vas asocira na karcinom. Mislim, kad govorimo o karcinomima, leukemija je prva asocijacija uvek. Jeste, praktično maligna bolest, limfoproliferativna bolest maligna, ali dobro, što se tiče samih leukocita, oni ne alterišu uvek maligno. Tu mogu da budu različite varijacije. Kod bakterijskih infekcija oni rastu, oni brane naš organizam, oni su veoma značajni.
ako dete ima virusnu infekciju, mogu da padnu leukociti. I tu postoji ceo spektar nekih reaktivnih procesa, dobroćudnih, benignih, nije uvek maligno ako se desi promjena u krvnoj slici. Onda, na primjer, kod alergija rastu nekakvi eozinofili, to je vrsta belih krvnih zrnaca. Sve to je odbrana našeg organizma, a ovo su posebne situacije u kojima dolazi do maligne alteracije. Dobro, sad svaki slučaj je priča za sebe, ali ako okvirno, da li postoji, koje je to vreme da se, recimo, leukemija može da se izleči? Dve godine se leči. Inače, tako je, protokol traje dve godine, međutim, oni nisu u bolnici, nego samo u prvih nekoliko ciklusa. Posle imaju takozvanu terapiju održavanja, skoro godinu dana, gde samo piju tablete. I ukupno dve godine, nakon dve godine se radi kontrolna kosna srž, isključuju se iz terapije i do pete godine dolaze povremeno jedan put mesečno, posle na tri meseca, pa na šest meseci i na godinu dana. To su te svetski protokoli. Tako je. E sad, kada govorimo o belim krvnim zrncima, ono što isto nama je dođe asocijacija, to su anemije. Da, to su crvena krvna zrnca koja su isto značajna kod nas, a i to je možda i najčešća bolest kod dece na sreću ili sticaje okolnosti. Znači, pošto deca intenzivno rastu, razvijaju se, imaju veće potrebe za hranjivim materijama, često upadnu u neki stepen malokrvnosti, bilo manji ili veći. Kod onih drastičnih, mislim, niskih vrednosti eritrocita i hemoglobina, moramo primeniti terapiju i dodati ili vitamine ili gvožđe, zavisno šta im nedostaje. I stalno ističemo da je način ishrane veoma važan za crvena krvna zrnca, jer ako imaju deficitarnu, neadekvatnu ishranu, ako imaju neke ekscese u ishrani, piju, na primjer, 2 litre mleka, 1,5 litra, onda sigurno će upasti u malokrvnost, a ne jedu meso, povrće i sve što je potrebno po savetu pedijatra, onda se dešava malokrvnost. Međutim, malokrvnost je jedna postepena bolest. Ona se postepeno razvija i naš organizam, odnosno organizam deteta, se adaptira polako. Nikada nema neke brutalne simptome jedino. Ako je to najteža anemija, onda može da ima vrlo izražene simptome. Uglavnom, to deca tolerišu i u jednom trenutku počinju da se zamaraju i primećuje se da su jako bleda, da gube apetit i ta dijagnoza se vrlo lako postavlja. I onda lečimo prema uzroku. Najčešće je deficit gvožđa koji mogu da unesu putem ishrane adekvatne, a ako imaju deficit dajemo preparate, tablete i sve što je potrebno. A da li leukemija može da prouzrokuje još neku bolest? Kako mislite, leukemija? Ja se izvinjam, anemija. Anemija može da izazove promjene u celom organizmu. Znači, izaziva na srcu jedan sistolni šum, onda je dete razdražljivo, pospano, slabije se koncentriše u školi, ne može da pamti, jer je nama krv potrebna za sve organe i tkiva. Znači, ali na sreću to nisu trajne promjene. Čim se izleči malokrvnost, nestaju i ti simptomi. Znači, nije trajna? Ne, ne. I sad kada govorimo o tome, kod dece, koagulacija, naravno to je problem i kod odraslih, a i kod dece. Uvek nekako brinemo o tome, ako dete treba da ode na operaciju, onda nekako najviše razmišljamo o tome. Ali da li mimo operacije može da utiče na način života deteta? Sama koagulacija. Pa da, koagulacija ili zgrušavanje krvi je jedan proces veoma važan u našem organizmu i on je u stalnoj ravnoteži između zgrušavanja i tromboza. Znači, mora da bude tečna krv. Pre nego što dete ode na operaciju, to je deo protokola, anestezijolozi traže tačne analize njegovog koagulacionog statusa, jer operacija je ovako invazivna metoda koja može da izazove obilno krvarenje. I ako dete ima normalan koagulacioni status, onda ide na operaciju. Inače, ne dozvoljavamo operacije ako nema koagulacioni status. E, sada postoje urođeni i stečeni poremećaj koagulacije. Znači, može da bude neki prolazni poremećaj koagulacije, pad trombocita ili prolazni usled infekcije poremećaj koagulacije koji mogu da se saniraju. Ali postoji i urođeni poremećaj koagulacije. Postoje ljudi koji se rode sa nedostatkom nekog faktora koagulacije. Najčešće je to 9. i 8. faktor. To su hemofilija A i B. Ali postoji i nedostatak 7. faktora, hipoprotrombinemija, hipofibrinogenemija, ceo spektar mogućih poremećaja koji
mi onda ispitujemo šta je u pozadini krvarenja kod neke osobe. Ali to se primeti relativno rano. Ako dete dobije vakcinu, pa dobije veliku modricu na ruci, ako mu izvadimo zubić, pa dugo krvari, uvek se posumnja da ima neki urođeni poremećaj koagulacije. Kada govorimo o hemofiliji, uvek nam je nekog asocijacija ruska carska porodica i Carević koje je bolovo. U to vreme se nije lečilo. Da, Carević je imao B hemofiliju i nažalost tada nije bio ni jedan lek. Tada mu je Raspućin stavljao obloge na zglobove pa je onda bio za njih uspešan. Ali on je stvarno verovatno veoma teško živeo. Sada je veoma savremeno lečenje. Znači, mislim da je u oblast hemofilije takav napredak doživala terapija da oni imaju sve kvalitetnije i kvalitetnije lekove. Oni su normalni članovi našeg društva, prime lek i mogu da funkcionišu kao i sva druga zdrava deca. Nemaju neka ograničenja ovako u životu? Otkako smo uveli preventivnu terapiju, a to je dva puta nedeljno prime lek koji im je potreban, oni nemaju vanrednih krvarenja kao što su nekad imali. Imali su krvarenje u zglobovima, mišićima, nisu smeli da se bave sportom, nisu smeli da voze biciklo jer nisu imali dovoljno leka. Sada je naša država obezbedila vrlo visok standard lečenja. Imaju 4 jedinice po glavi stanovnika, to je neka mera, gde je to kao i razvijene zemlje. Njima je dostupan lek, mi dajemo određenu količinu za mesec dana. Imaju kućnu terapiju, ne moraju čak ni u bolnicu da dolaze samo jedan put mesečno da proverimo njihovo zdravstveno stanje. I zaista je to visok standard lečenja i sve manje ima posledica, jer njihovi zglobovi su tako sačuvani i oni su praktično zdrave jedinke uz neke minimalne ograničenja. Naravno da neće da se bave boksom ili nekim grubim sportom, ali svi drugi sportovi su im dozvoljeni. Kada je u pitanju nasleđa, da li je to nasledna bolest hemofilija? Jeste, to je nasledna bolest. Prenosi se preko polnog X hromozoma. Majka je prenosilac, a obolevaju muška deca. Devojčice mogu da budu prenosioci opet iz te porodice, ali ne mora da znači da je to porodično bilo. Može da bude i mutacija gena u aktuelnoj trudnoći. Znači, nova mutacija gena. Ali u svakom slučaju je nasledna. Napravimo pauzu, pogledamo reklame pa da nastavimo razgovor. Evo, nastavljamo razgovor. Sada, naravno, korona se sve nekako izmestila, pa nisu moguće ni kongresi, simpozijumi, ako oni klasični, ali to su webinari. Jesu, da, snašli smo se nekako za stručni rad, što dosta dobro funkcioniše. Imamo i naše lokalne sastanke, mislim na Srbiju, ali i međunarodne, gde može vrlo lepo da se uključi u rad tih kongresa i da opet budemo obavešteni o novinama. A koji su najčešći problemi vaših kolega sada? Mislim da je korona možda malo njih omela u radu ili nije u stvari? Pa jeste, značajno smo promenili režim rada, ali sad smo se već uhodali i navikli na tu nezgodnu infekciju. Uglavnom se vraćamo u normalu i već su nam ambulante punije, dolaze nam pacijenti, pokušavamo da sve normalizujemo kao što je bilo pre korone. Mi sada, naravno, svi smo najviše osjetljivi kada su u pitanju deca, to je razumljivo. Dosta ima, pretpostavljam, donacija kada je u pitanju dečja interna klinika. Jeste, nude donacije, možda smo mi malo, pošto je najosjetljivija populacija naša, ali donacije su potrebne svakako i onima najmlađima, tek rođenima. Potrebno je da razvijamo prematurologiju i zaista naše mlade kolege to izvrsno rade, šire službu prematurologije, imaju veliki broj prevremeno rođene dece. Pa i oni su imali donacije UNICEF-a i neke donacije kojima su kupovali inkubatore, opremu. Naravno, to treba sve više i više razvijati da bi što više izlečili tih malih, rođenih, prevremenih, najosjetljivijih. Kod nas stalno nude donacije, bilo da su to sitne za pacijente što će da ih obraduje, tako da smo imali za novu godinu veliku količinu paketića, igračaka. To je bilo popraćeno medijski. I ostali delovi klinike takođe. Ali sada nam se javio jedan privatno čovek iz Toronta koji želi isto da donira određenu sumu.
i mi smo ga usmerili preko Nurdora, nabavit će nam infuzomate koji su stalno potrebni, to su infuzione pumpe za merenje leka kada se da pacijentu i pulsne oksimetre, tako da uvek ima dobronamernih ljudi koji nude opremu, ali kažem, nije samo naše odelenje, moramo da mislimo naravno i na ostalu decu, ostala odelenja i zaista smo zahvalni svim donatorima i mi se trudimo da što bolje opremimo celu našu kliniku i mislim da je ona zaista lepo opremljena. I funkcionalna i lepa. Pa nadam se. Kada već govorimo o tome, sad smo malo na početak opet priče i na akciju koja je sad pokrenuta za Beograd, za roditeljsku kuću. Evo što vam da kažete na koji broj telefona bi mogli da... Da, Nurdor je 1150, to je SMS se može poslati i tako pomoći roditeljskoj kući u Beogradu. Mi smo već u emisiji i govorili o značaju roditeljskih kuća, koliko to znači i za dete, a pogotovo i za roditelja, da možda bude u svoje dete i na kraju krajeva i troškovi, da ne treba zaboraviti koliko bi to koštalo da su negde, da negde moraju da plate taj smeštaj ako nisu iz određenog grada. To je praktično u Srbiji, možemo reći, dečija onkologija identična onima u Evropi. Nekada smo imali vrlo skroman standard, ali mislim da je upravo tim humanitarnim akcijama i uopšte trudom cele države, ali smo postigli jedan viši standard lečenja tih pacijenata. I sada, evo, za sam kraj razgovora, da još jedan put istaknemo koji su to simptomi na koje bi trebalo obavezno da se obrati pažnja kada su u pitanju deca. Pa mislim da ne treba da treba normalno pratiti svoje dete. Svaka majka zna kako se njeno dete ponaša. Treba posavetovati se uvek sa odabranim pedijatrom. Treba redovno voditi dete na zakazane sistematske preglede, one koje su od rođenja do prve godine i kasnije u školi također sistematski pregledi. Mislim da je upravo sistem zdravstva pristojan da se prati zdravstveno stanje svakog deteta. Sad, pretpostavljam da svaka majka ima strah da će dete se rodi zdravo. Da li postoji neki način, neki preventivni pregledi koji bi mogli da ukažu neke analize da postoji mogućnost da dete ima neku bolest krvi? Ne, u tom ranom periodu radimo samo screening za smanjenu funkciju štitne žlezde, hipotireozu. I radimo za neke metaboličke bolesti kao što je fenilketonurija, ali posle rođenja mogu da se prate pregledi. Opet se vraćam na pedijatra u primarnom zdravstvu, odnosno u domu zdravlja. On samim tim što pipne stomačić može rano da postavi dijagnozu nekih promjena, zatim ultrazvuk kukova se radi, ultrazvuk stomaka. To su neki naši preventivni pregledi. Inače, neki posebni skrininzi ciljano za malignitete trenutno se ne primenjuju. Hvala što ste izdvojili vremena za naše gledoce. Da smo, eto, na neki način obeležili ovaj dan i mi. Evo, poziv, znači, da se pomogne oko roditeljske kuće kada je u pitanju Beograd, kao što su oni nama svi pomogli kada je u pitanju, naravno, ovde Niš. Pa da bude što manje ovih bolesti. Samo da kažem, čula sam od vas pre emisije da u zadnjih 10 godina se samo beleži se blagi porast, da kažem. Pa jeste i u svetu i kod nas porast i kod odraslih i kod dece se beleži i zato treba što više usavršiti to lečenje. I dijagnostika je napredovala pa možda i zbog toga. Tako je, i dijagnostika je, pa onda ih predijagnostikujemo tačno. Hvala što ste izdvojili vremena za nas i bit ćemo nam da pomognete naš gost. Hvala vama. Vi koji uvijek ostanete uz vašu Zonu Plus da biste o svemu bili tačno i na vreme informisani. Prijatno!